Dobroveče. Dobrodošli na večerašnji program Udruženje Mirnos, program koji je u okviru projekta Čačanska rodna, Čačak prestonica kulture. Ako se čudite zašto je moja boja glasa ovakva, kao da sam ustala pre 5 minuta, ja nisam ustala pre 5 minuta, mi smo imali danas ceo dan mali uvod samo, radionice za decu i kroz te radionice arheološku, likovnu, a sa posebnim zadovoljstvom hoću da istaknem i radionicu književno, veronaučno, psihološku, koju su vodile Tatjana Petrović Dragutinović, master teologije, koja je večeras ovde, i Marija Manojlović, psiholog, koja je, kako to Tanja divno kaže, jer su one prijateljice Zvezda večer i predstavljamo večeras njenu knjigu. Dakle, puno smo svi radili danas i prosto je to što kažu malo zamor materijala. Ali, bez obzira na to, ja sam jako radosna što večeras imamo priliku da zajedno sa izdavačkom kućom Čelica predstavimo jednu divnu knjigu koja se zove Mala knjiga o velikim stvarima, koju je napisala, dakle, Marija Manojlović. O knjizi će večeras pričati Aleksandra Bojović, izdavač Pčelice. Pričat će, kao što sam rekla, naša draga Tanja Petrović Dragutinović i Marija Manojlović će takođe nešto reći, odnosno nešto ćemo je lepo pitati. Naravno, posle ovih naših priča ovde, ja bih voljela da se malo i povežemo razgovorom. Dakle, ja verujem da će vam ono što će njih tri da govore biti inspirativno za vas i budite slobodni da postavljate pitanja. Naravno, možete i da kupite knjigu, to imamo jednu devojčicu koja je na Lazy Bag, ona se zove Marija, ona nam je glavna za prodaju knjiga, tako smo se dogovorili. Pa evo, Aleksandra, izvolite kao urednik da kažete nešto lepo o ovoj sjajnoj knjizi priča Marije Manojlović. Hvala vam, Irena. Dobroveče, u ime izdavačke kuće Pčelica, hvala vam što prisustujete promociji ove divne knjige. Svima je verovatno već poznato da Pčelica važe za jednog od najvećih i najboljih izdavača dečje literature u Srbiji. Do toga se nije došlo slučajno, iza toga stoji jedan ogroman rad, trud, požrtvovanost, poneka greška, ispravljanje grešaka. Međutim, iz moje perspektive, perspektive urednika, smatram da je presudno za uspeh Pčelice to što ima prilično stroge kriterijume kada je u pitanju izbor knjiga koje će objaviti. Kada je reč o selekciji, rukovodimo se kriterijumima kao što su recimo visok stepen estetizacije teksta, vrlo jasna, precizna, stilska i tematska usmerenost. Zatim, svaka knjiga mora biti zanimljiva, jer su to knjige za decu, mora biti prilagođena deci i njihovim sposobnostima recepcije i mora posjedovati neke vrednosti koje će od tih mladih čitalaca jednog dana stvoriti pametne, vredne, uspešne, samosvesne ljude. Sve ovo sam ispričala zato što knjiga Marije Manojlović je ispunila sve te kriterijume i zato se i našla u izdavačkom programu Pčelice. Verovatno ste primetili da nisam upotrebila ni jedno žanrovsko određenje šta je ova knjiga. I to nije uopšte slučajno, zato što se ova knjiga može čitati kao roman, ali se može čitati kao zbirka priča. Inače, onim koji se bave književnošću, verovatno je već poznato da savremena književnost teži toj segmentaciji teksta. Zato što smatra se da savremeni čitalac uopšte nije sposoban da prati neke duge, duge tekstove. I jednostavno, kratke priče, kratke forme odgovaraju savremenom stilu života. Znači, ljudi čitaju kada ugrabe vreme, znači, čitaju u prevozu, čitaju na pauzi, ako uopšte čitaju. Znači, sve se ovo odnosi na one koji čitaju. Odlično. Naši čitaoci, znači, Pčelica zaista se može pohvaliti
veoma posvećenim čitaocima. Mi prepoznajemo naše čitaoce, isti ljudi kupuju knjige, roditelji, deca. I zaista se trudimo da, kao što malo pre rekoh, vršimo i taj obrazovni uticaj na mlade populacije. Izvini, samo da kažem, Aleksandra, kad si već rekla to da vršite obrazovni uticaj na mladu populaciju, ja sam zaista bila jako radosna kada sam sada za vikend u Hramu Vaskrsenja Hristovog u Podgorici, u njihovoj knjižari, videla mnoga pčeličina izdanja, i to upravo govori u prilog tomu, verujem da će se i ova Marijina knjiga naći ovde. Ja se izvinjam, nisam samo rekla nešto jako bitno što određuje našu Mariju i njene priče, jednim u stvari delom. Pored toga sad mi možemo pomislimo da je ona pisac, ali ne, ona je psiholog. Ona je bazično psiholog i psihoterapeut za decu, adolescente i odrasle. Završila je psihologiju na Beogradskom univerzitetu, na Filozofskom fakultetu, a masterirala u Francuskoj. I ona je napisala do sada dve knjige za odrasle, a ovo je Beba prvenac za decu. Izvoliš. Red, hvala. Kao što rekoh, Marijina knjiga se može čitati kao jedna vrsta mozaičnog romana, zato što poseduje tu isti tematski okvir. Znači, cela knjiga ima jedinstven tematski okvir, jedinstven prostorno-vremenski okvir, iste likove. Znači, knjiga sastavljena iz više poglavlja sa pojedinačnim tematikama. Međutim, može se čitati i kao zbirka priča, jer svako to poglavlje predstavlja neku, kao neko mikro žarište, tematsko mikro žarište, i veoma je pogodno za čitanje prilikom nekih prigodnih ili kada imamo neku tematsku povezanost sa određenom pričom iz ove knjige. Međutim, ima i treća stvar. Ova knjiga se može svrstati i u popularnu nauku. Razlog za to je zato što su teme kojima se Marija bavi vrlo bliske popularnoj nauci. A popularna nauka je, posebno ona za decu, uglavnom pisana pitkim, jednostavnim jezikom, a bavi se nekim velikim temama od kojih ljudi mahom beže. Međutim, pošto je ovde glavna motivacija i pokretačka snaga ovog romana dečija radoznalost, i roditelji koji se bave svojim detetom objašnjavaju detetu razne nedoumice materijalnog i nematerijalnog sveta. Ova knjiga je, kao što rekoh, namenjena prvenstveno deci. Međutim, smatram da će je vrlo rado koristiti i odrasli. Bez obzira da li se oni profesionalno bave decom, znači da li su učitelji, vaspitači, pedagozi, ili u svom privatnom životu se bave svojom decom. Mnogo bitnije od toga što će roditelji pročitati deci ove priče, mnogo je bitnije to što je Marija uspela da nam da konkretne metode, neku vrstu alata koji ćemo mi primenjivati i na neke druge teme. Znači, Marija nas je naučila kako da pristupimo deci kada su u pitanju velike teme. Zato je ovo mala knjiga o velikim stvarima. Sad, to mala ne odnosi se na njenu fizičku dimenziju. Ja sam to pre svega razumela kao jednu vrstu Marijine skromnosti. Da, kao vrstu skromnosti, jer ona ni u jednom tekstu nije pretenciozna, iako priča o tim velikim stvarima. I htjela bih još jednu stvar da kažem, a to je da prilikom, uslovno rečeno, primene ove knjige, prilikom čitanja i bavljenja decom, dete neće baš odmah možda sve razumeti, neće ni prihvatiti, i zapravo u poslu sa decom nikad ne možemo imati neka instant rešenja. Ali ono što je bitno, da dete tokom tog procesa uživa, da je detetu lepo. Ja moram da iskoristim priliku da na kraju pročitam jedan kratak deo iz knjige gde je Marija to jako lepo objasnila, napisala, ispripovedala. Evo, sa ovom mikrofon da ostavim, a ne, ipak mi treba. Ovako da znam.
Čuj. Kada gledaš u nebo, uvek gledaš u prošlost. Rekao je tata zamišljeno, pogleda uprtog u nebo. Zvezde su toliko daleko od nas, da dok svetlost doputuje, zvezda se već izmeni. Nisam razumeo, ama baš ništa od onoga što je tata upravo rekao. Ali mi je bilo toliko lepo, da mi se činilo da su pitanja suvišna. Meni je ovaj odlomak jako važan, zato što ovaj dečak uživa u trenutku dok mu tata objašnjava da zvezda koju posmatramo zbog toga što svetlost i dalje putuje do nas, možda već ugašena, mi odrasli to znamo, detetu to nije jasno, ali dete u tom trenutku uživa. I to je ono što je suštinski važno, što je Marija jako lepo zapazila. Ako detetu uskratimo tu mogućnost da uživa prilikom učenja, možemo prouzrokovati brojne negativne stvari. Ugasiti detetu radoznalost, proizvesti kod njega neku vrstu antagonizma prema učenju i zapravo zatvoriti ga, pa čak i stvoriti mu neku vrstu gađenja prema samom učenju. Toliko od mene, prepuštam mikrofon drugom učenju. Da, Tanja. Hvala. Tanja, poleti sa pričom. Na samom početku logično je da kažem da osjećam veliki strah, strahopoštovanje da pričam nakon Aleksandre koja je tako istančano ušla u srž tematike na svoj način. Ja naravno nemam taj književni jezik koji ona koristi, ali fascinantno je kako smo nas dve koje se ne poznajemo i različite poslove imamo, kako smo došli do identičnih zaključaka. Na samom početku, pre planiranog mog uvoda, moram to da kažem da bih vas ohrabrila da i vi, ma čime se bavili, imali decu, nemali decu, radili kao vaspitači koje imamo ovde u publici sa malom decom koje pripremamo za školu, pripremamo za život, da ćete i vi doživeti slične stvari i možda jednog dana da popričamo o tome na koji način ste i vi doživeli, da uradimo nešto što Irena voli, znači tu radionicu, dijalošku formu i da uzmemo svi učešća. A Pčelici kao izdavačkoj kući za koju sam kao laik i majka dvoje dece i nastavnica u školi čula i rado koristim, da se zahvalim na tome što u svojoj hijerarhiji vrednosti cene kvalitet. Ni po babu, ni po stričevima, znači cene kvalitet i našoj deci u ovo današnje vreme koji sami znamo kako je, gde smo i mi sami u zamci ekrana oko nas i kako nam vreme leti, da vratimo decu na ispravan put, da i mi damo primjer, da ne mislimo da oni tako će da rade kako mi kažemo, nego će da kopiraju naš primjer. I zato Pčelici svaka čast da prepoznaje, ne zato što je Marija moja prijateljica, ali takve autore i uvek rado, znači, ćemo čitati i definitivno to što radite svaka čast na tome. Čast mi je uopšte i radost da pričam nakon vas. Moja priča o Marijinoj knjizi kreće drugačije. Imala sam privilegiju da dobijem knjigu pre nego što je krenula da se prodaje i htela sam da svoje đake u pozitivnom smislu iskoristim kao pokusne kuniće, da vidim kako oni reaguju na to. Probala s prvacima, ne ide, odmah drugake izostavila, idemo na treći razred i tako dalje. I dobijala komentare od dece koji su bili fascinantni, zatim dala učiteljicama da vidim da li je dobro za rad, bibliotekarki, direktorki i opet smo došli kao i sada do nekih sličnih stvari, svako daje lični pečat, ali identičan je taj fakt da nam je to u današnje vreme potrebno. Deca na svoj način su govorila, učiteljice tražile da koriste u nastavi. Ja sam koristila u nastavi veronauke, i to, pošto predajem veronauku, i posebno mi se dopalo jer se obrađuju naučni pojmovi. Da spojimo tu metadimenziju koja postoji kod Marije u knjizi i naučne pojmove. I tom prilikom sam uviđala koliko deca
u razredu, u grupi dvoje, troje je čulo za neke pojmove. Tu se odmah vidi da roditelji, neko radi sa njima, da oni imaju bogat rečnik, da se vodi računa o obrazovanju, o toj, kako ste rekli, popularna nauka, taj termin nisam ni čula, ali to je ono što nam treba, a drugi su sa interesovanjem pratili i gledali to. Znači, moram da kažem da u Beogradu, odakle dolazimo mi, ima već red za knjigu, i već, znači, čekalo se dok krene distribucija. Iz moje škole su i deca pitala da li mogu da uzmu, pa da li može da se napravi neki spisak za čekanje, tako da, znači, knjiga je počela da živi i pre nego što je ovde u Čačku na ovoj promociji. Zagrevanje koje Irena pomenula, ne smatram da je skretanje sa teme, ako pomenem sada na promociji knjige, poetska radionica, a zašto smo umorne, zašto možda, ali dobili smo krila od mladih Čačana, od vaše dece, koje su tako fascinantna, znači koja su radila s nama poetsku radionicu i uvela uopšte u kreativni proces stvaranja, napisali smo pesmu, mi smo samo koordinirale, radile to, nadamo se da ćemo i nastaviti, i pomenuli i knjigu, znači pričali o stihovima i o prozi i dali deci primer kako mogu, kako smeju i kako treba da nastave, da slušaju svoju unutrašnjost i da daju lični pečat. Kod Marije mi je posebno bilo zanimljivo zato što teme nisu veštački umetnute, iako su pojmovi naučni. U današnjem svetu i sami prepoznajemo puno puta, možda ne smemo da kažemo, nego se osmehujemo da nešto nije originalno, da je veštački. Znači, spontano teče sve, znači, iskonska... Izvinja, možeš da navedeš neku temu? Mogu iz glave, ali pošto sam se već potrudila i rekla, ja govorim na promociji fascinantne knjige, napisala sam nekoliko stvari baš konkretno iz tih priča da bismo vam približili konkretno i priče i da biste videli. Znači, priča Moć isceljenja razvija se osjećanje i suočava nas na suptilan način sa tužnom realnošću života. Pojam smrti. Njemu se pristupa na način koji mladima pomaže da proniknu u tajnu života i stavlja se akcenat na ljudske odnose, što samim tim nosi u sebi vanvremensku poruku. Sa ovom pričom, naravno, moramo paziti na uzrast deteta. Marija kao psiholog to posebno zna i moramo biti i podrška detetu, jer u njemu možemo da pokrenemo neke stvari, da li je imalo iskustva, ali većina mojih učenika sa kojima sam čitala projavila su empatiju i ozbiljno su razgovarale o toj tematici, ali toliko prirodno i spontano ide, mada je ta priča po meni najteža. Pojam smrti je generalno za decu mnogo lakši nego za odrasle. Znači, taj tabu od smrti se razvija društveno-kulturološki. Nama, kad su deca mala, smrt im je nekako mnogo bliža i mi to uopšte ne razumemo, ali deca od 5-6 godina već postavljaju pitanje o smrti i roditelji često dovode kod psihologa decu koji sa 6 godina kažu: mama, hoćeš ti ikada umreš? Mama, kad ćeš ti da umreš? I tako, i pitanja na tu temu. Znači, smrt je nešto što je deci blisko i mi smo ti koji deci napravimo tabu od smrti. I upravo zato mislim da meni kao psihologu je ta priča jako pomogla i ja je koristim u svojoj praksi, jer na neki njihov način zapravo samo ih u tom njihovom razmišljanju malo ih podrži i zagrli, kako da kažem, znači pruži neku vrstu empatije i saosećanja. Ti kao psiholog, ali mi u školi recimo moramo da razmišljamo da li je dete imalo takvo iskustvo, da nešto ne pokrenemo, ti možeš to da pratiš. Ja da kažem svoje iskustvo. Dakle, pošto ja sam baš prošle nedelje imala čas gde smo razgovarali na temu, dotakli smo se i Vaskrsenja, i onda im ja tako malo kažem da ćemo svi jednoga dana biti zajedno. I onda su neka deca krenula da pričaju ko im se upokoja. I odreagovala su katarzično, počela su da plaču. A na šta je celo odeljenje ustalo i grlilo ih. I ja sam negde shvatila posle, čak i jedna maleska rekla,
naravno neću reći ime, meni je mnogo teško zato što moja baka pati jer joj se tata upokojio, oni se nisu pomirili. A ja kažem, ali ja znam šta možeš da kažeš baki i da bude dobro i njoj i njenom tati, tvom pradedi, ona ovako raširi oči i kaže šta. Možeš da joj kaže da ode na grob i da razgovara i da zamoli tatu za oprošte i da taj razgovor koji bi vodila licem u lice vodi u molitvi i srca srcu i on će joj sigurno oprostiti. I ja sam negde shvatila da vrlo često, baš upravo ovo što je Marija rekla, deca nemaju priliku kod kuće da razgovaraju na temu toga kako se osjećaju jer im se neko upokojio i one su vrlo brzo iz tog nekog plača koji je bio tuga gde možda naslučio još da ide u nekom samo tužnom pravcu se preusmerila na jedan taj dečiji osjećaj da je smrt prirodna stvar. Eto tako, dopunim. Evo, još ću nešto samo kratko, pa može Tanja da nastaviš neku drugu priču, ne bi sad sve bilo u novoj priči, ali... To je tvoja omiljena, pa smo hteli da krenemo s njom. Da, pa nekako mislim da je jako bitno na tom nivou, znači po Piažeu koji je psiholog, da ne šerim priču, na tom nivou deca bukvalno smatraju stvari. I oni smatraju da kad se smrt desi, treba nešto da se promeni. I priča počinje tako što je dečak jako razočaran što se ništa nije desilo. Mislim, deda je umro, ali ništa sad nigde nije grmelo, sevalo, ništa se nije, znači zvanično se s polja ništa nije promenilo. I konkretno pouka te priče je da je promena proces i svaka psihološka promena je proces i potrebno je da ostavimo vremena da se taj proces desi. Deca često imaju grižu savesti zašto ne plaču na sahranama. Ovo dete u priči, na primjer, ne plače. Moramo deci da ostavimo način da oni na neki svoj, jer njihovo razmišljanje nije abstraktno pre 12. 13. 14. godine. Znači, oni su na tom konkretno operativnom stadijumu i to je nekako strašno bitno. S druge strane, važno da odrasli ne budu nikakvi superheroji za tu decu i da se ne predstavljaju kao neke ljudi koji ništa ne dotiče i oni su sad to sve prebolali i oni imaju svoje alate i tako dalje. Upravo nas ta ljudskost povezuje. Znači, u ovoj priči mama dečaka neprekidno plače u kupatilu jer ne želi da je dečak čuje, što ja čujem da roditelji često rade. Ideja je da dete sve čuje i deca sve primete. Deca vam to neće reći jer one vas jako dobro osjećaju. Znači, deca su na svoje roditelje usmereni od rođenja, oni znaju sve nijanse u glasu, ponašanju i stava svoje majke jer im je to omogućilo da prežive. Znači, dete jako dobro zna kako se njegova mama osjeća. Sve što mama, kako kažemo, fejkuje, znači svako odstupanje od toga koje ona želi da prikaže drugačije, oni i tekako registruju. Pouka priče je da imamo sve što nam treba u sebi da neke te svoje stvari preguramo, svoje životne izazove, ali evo da se ne bi sad zadržali, pošto ova priča za mene inspirativna, možeš dalje neku sledeću koju si odabrala. Krenuli smo od njene omiljene. Paralelni svetovi, znači obratite pažnju i na naslove, paralelni svetovi. Uvodi u priču jasnim logičkim pitanjima, temama. To se inače prati kroz sve priče, znači vrlo jasno, konkretno, razvija ih vrlo lako, a poruka i zaključak uvek spontano dovode do razumevanja i usvajanja novih stvari i pojmova. To je ono čemu mi kao nastavnici, kao roditelji, kao ljudi stremimo, da deci uvedemo nove pojmove koji će ih se stvarno ticati. A mi smo ti koji možemo da obojimo bojama i koloritima, ona nam daje primer, kao što je Aleksandra rekla, kako mi to da naučimo da radimo. Jer je njima ta igra, ta primopredaja zanimljiva. Znači, novi pojmovi se usvajaju sa lakoćom, kreće dece da se tiče i onda to nekako teče. Nevidljiva sila privlačenja, realne situacije iz svakodnevice svih nas, ona kontekstualno ubacuje. Šta sam mislila time da kažem? Znači, najtrivialnije situacije jednog deteta koje vidi kod kuće, normalne situacije kroz koje prolaze mama, tata, roditelji, ukućani, sa puno duhovitosti, znači mama koja se plaši mraka, ali ona spava s upaljenim svetlom, a tato to nervira pa spušta roletne. Vrlo duhovito obojeno realnošću,
jer to je naša realnost i konflikt, meni deca u školi kažu, konflikt moj se svađa, šta će da bude, kažem, to je sastavni deo života, znači vrlo prirodno sastavni deo života, ona se tu igra sa rečima, znači reč privlačenje, uvodi kontekstualno šta privlačnost može da bude za nas odrasle, način na koji mi doživljavamo tu reč. Mali dečak to naravno vezuje za magnet, privlačenje, da, bio na radionicama, magnet, sila. I tako se lepo igra rečima bez ikakve, bez ičeg prljavog, bez odvajanja sveta odraslih i mladih. Ona znači asocijativnom metodom daje primer deci da i sami uđu u sličnu igru istraživanja pojmova i reči, što je nama vrlo važno da bogatimo dečiji rečnik, znači, na primer, mikro i makro svet, metadimenzija, koji je sastavni deo ne samo ove, nego svake priče. Ta metadimenzija, što se meni izuzetno dopalo, jer moramo raditi na tome, deca koja su ovde i sada u ovom i ovakvom svetu, da uvek zadrže imaginaciju, maštu, da ih podstičemo, da je razvijaju, da ulaze u kreativne procese i, znači, stvaralački, za to im je potrebna metadimenzija. Sad ćeš da me grdiš za nešto. Neću. Nisam dobro razumela. Da za ove, za silu privlačenja, nekako mi je, ja ne volim da se stvari odvajaju. Sad ovo je samo fizika i sad učimo samo fiziku i to se samo odnosi na fiziku. Ideja cele knjige je da su te dimenzije preklopljene. Znači, te dimenzije, to što kaže Tanja, da su metadimenzije, mi privlačenje, znači mali dečko privlačnost tumači kao privlačnost između mame i tate, odnosno mama priča o privlačnosti između mame i tate, a on priča o sili magnetizma. I nekako je ideja da deci približimo svet u svoj njegovoj celovitosti. Ja ne znam da li sam u tome uspela i u kojoj meri sam u tome uspela, ali nije ideja da sad postoji enciklopedija za fiziku, hemiju i onda se tu ti pojmovi uče i to se tu zatvori i to je onda tako, a za druge neke stvari postoji neka druga knjiga pa se onda sad tu uči tu. Znači, sve priče su napravljene tako da kroz neki realan život uvode neke vrlo apstraktne pojmove, na primjer pojam atoma ili pojam magnetizma ili pojam smrti ili, ali dakle, upravo je to, ne želim da odvajam svet nauke od sveta psihologije ili svet psihologije od ideje o nekoj meta dimenziji, eto, to je bilo neka... Početna ideja. Ne. Upravo, samo još jedna priča, zato što se nadovezujem. A htjela se, izvini. Ništa. Baš to što si rekla, priča Čudesna prašina, vešto spaja naučno i abstraktno sa maštom i imaginacijom, involvira pojmove iz nauke i opšteg obrazovanja, pojašnjava te pojmove tako što ih pretače u priču. Znači, vidjet ćete, to sve teče, tu su ti pojmovi koji su možda deci nejasni, abstraktno, mašta i na kraju se to sve nekako zbućka, skuva i ispadne priča. Ispadne priča, ali koja teče, koja ne opterećuje ni tim svojim rečnikom, čak ni decu. Ja sam im rekla da pitaju ako im nije jasna neka reč, oni su se tu javili, preveli na svoj jezik, bitno je da idemo dalje i protumačili. Zbog toga topla preporuka i zbog tog bogaćenja rečnika. Dobro. Hoćemo da pročitamo neku. Hoćemo još nešto da kažemo. Ne znam da li želite da pročitamo neku priču, možda jednu kratku, kako si ti koncipirala? Pa može, može. Ali dok ti tražiš koju ćeš da pročitaš, hoće li Marija, ajde ti na Marija reci o čemu po tvojom mišljenju govori ova knjiga. Pa kad ona odgovori ti onda pročitaš još to. Mogu samo da se zahvalim, pošto smo to nekako preskočili, imam potrebu. Imam potrebu da se zahvalim izdavačka kući Pčelica, zato što je to izdavačka kuća koja mi nekako vratila veru u pisanje i u to da ne moram da imam vezu ili bilo šta da bi nešto moje ikad bilo objavljeno, jer zaista ja sam samo poslala rukopis i sačekala urednički odgovor i to je bilo to. I jako sam srećna zbog toga, ne samo zbog svoje knjige, nego sam srećna zbog te ideje da ljudi kada nešto rade i potrude se i nešto pišu zapravo, ili bilo što drugo rade, u ovom slučaju nešto pišu, mogu da očekuju da će neko ozbiljno da ih shvati, da ih čita i o njima promisli, pa kakav god da bio rezultat, ali da neko ih uzima zapravo u obzir. Tako da, mnogo vam hvala na tome i žela bih da se zahvalim Ireni iz udruženja IRMAS, zato što... I Nemanji.
iz udruženja IRMAS, zato što su oni nekako pokazali jako dobru volju i vrlo velikodušno mi pomogli. Prigrlili moje stvaralaštvo i pomogli mi da budem ovde danas. I naravno Tanji, koja je potpuno se spontano navezala na ovu priču i koja je zaista knjigu posmatrala tako sa nekom željom da je razume i sa željom da je sa drugima podeli i zaista je od nje počelo sve. Mislim, Tanja je prva osoba koja je uzela knjigu, odnela knjigu u biblioteku, porazgovarala s bibliotekarkom, dala direktorki i tako dalje. I ja nekako nikad ne bih imala hrabrosti za to, tako da Tanja, puno ti hvala, pošto ja to definitivno ne bih mogla. Ovo je primer sada, znači, Aleksandra koja čita, koja ni po babu, ni po stričevima prepoznaje kvalitet, ne za jedno, dvoje dece, za našu decu, za srpsku decu. Ja koja vidim da je dobro, ali želim da podelim s drugima, mislim da je to poenta svih nas koji smo u edukaciji ili imamo decu ili planiramo ili nećemo da imamo, da se umrežimo, da budemo tu jedni za druge, jer ako moje malo šetnja kroz školu i da podelim sa koleginicama knjigu, da čujem njihov stav, mišljenje, može da bude tebi veliko da Irena to prepozna i da budemo sada ovde svi zajedno i pričamo o tome šta ćeš lepše, naša čast i radost. Da, ja sam zaista posebno ganuta zato što je naša publika večeras uglavnom, ja se izvinjavam ostalima, su tu sa nama naše sjajne vaspitačice iz ustanove Mali kapetan, iz mnogih objekata. I ja, kada sam razgovarala sa pomoćnicom direktora i uputila joj relativno kasno poziv, ona je rekla da većina zaposlenih je na obuci. Ja kada sam videla ste vi počele da dolazite, ja sam stvarno ostala zadivljena. Pa čak i da niste bile na obuci danas, da je to bio neko drugi, to da ste radile i da ste našle snage volje da dođete, to upravo govori da zaista volite svoj posao i hvala vam što ste ovde večeras i hvala vam što smo nekako počele da se družimo preko Bilje Pirgić, pa evo sad nas spaja Marija i njeno divno stvaralaštvo, a imam još toga za vas. Mislim, imamo, bit će još lepih programa gde ćete moći neka svoja znanja i iskustva da prenesete u radu sa decom i obogatite kroz taj rad i decu i sebe. Sad ti reci, ako možeš od reči da dođeš, do reči od nas. Da, treba da kažem o čemu knjiga. Da. Pa knjiga je nastala sa idejom da ja imam dve bratanice koje mi se učinilo da sad kako idu u vrtić i prate neke trendove koji su opšti, traže super moći u izmišljenim svetovima, protiv čega ja nemam apsolutno ništa i one razvijaju maštu i to je jako lepo, ali se meni činilo da postoji toliko magičnih i neobjašnjivih stvari koje nas okružuje, da je zaista graota da već na uzrastu od 5 godina mi treba neki drugi svet, kad ovaj u kome živim je prepun nekih potpuno fascinantnih fenomena i tajni, i to je ta ideja da se neki pojmovi i fenomeni iz nauke prosto jedan dečiji način, evo kažem, prilagođen deci, njima približa. Tako je nastalo. Za vaspitačice samo, znači, ove, ja sam prvacima koji su bliski vašoj dečici, da, pred školcima, na kraju sam im prepričala priče, zbog njihove koncentracije stavila akcenat na te pojmove i onako kao što imamo metodu storytelling, da znači sa malo drame, sa malo glume, bolje su pratili i izvadila sam suštinu, esenciju neku priča, zato što sam primetila da ne mogu da prate, ali toplo preporučujem, mislim da će i roditelji prepoznati, jer vi obrađujete razne tematike, ovi naučni pojmovi, tako obrađeni kako ih je Marija obradila, plus vaš lični pečat kao vaspitačice koji imate odnos sa tim konkretnim detetom, to će biti još slađe i urodit će plodom. Tako da topla preporuka da pročitate i da vi već svojoj grupi prilagodite priču. Ja sam držala promociju u školi sa 3. i 4. razredima u školi
Mika Alas, ne. Petrović Alas. Nisam, nego Mika Antić, izvinjam se. Petrović Alas je ova škola koja je bliža meni, okay, u mom komšiluku, pa stalno mi je ona nuda. Ovaj, u školi Mika Alas, tu bih isto samo istakla da su, da je divna bibliotekarka, da je divna uprava i da su deca vrlo zainteresovana za književnost. Znači, treći i četvrti razredi su mi bez problema pratili. Ja sam zaista pokušavala da izvučem i neke priče koje su nekako kraće i ovu jednu na kraju možda ona najduža. Oni su imali svoje komentare i trebalo ih i u tome propratiti, ali nisu imali poteškoća da razumeju suštinu i da prate samu nit priče. Eto, Tanja, možda bi mogli da pročitamo neku, pa da, da. Bo, ne znam, okay, kakvi smo s vremenom. Dobri smo s vremenom, da. I onda ćemo ovaj da, a ja bih volela da i nešto... Onako, da li vi želite da čujete jednu priču? Da li smo vas dovoljno zainteresovali da čujete priču? Priču po Tanjenom izboru. A, da, ovo je priča po mom izboru, pošto ja priču koja se Mariji dopala, meni i mojoj direktorki koji radimo u školi, samo smo rekle ovo ne. A, ali shvatili smo zbog čega, jer kad nešto proradi u detetu, ona je psiholog, ona može da prati. Nama će odmah da dođu roditelji da kažu, kuku, krenulo dete ovo, koga ste pitali, nemate... Znate već kako su prava deteta, ako je smrti, tako da nismo... Samo koristim mikrofon, moj. Jel ga sad ne koristim, nego samo pričam glasno, a vi me čujete. Ok, ovako ga staviš i leti. Bože, ti ja držim mikrofon. Ne. Autorka knjige je držala meni mikrofon. Da, drži mikrofon. Jel dobro, jel sad se čuje? E, tako. Čarobno seme. Jednog dana na putu za školu mama mi je rekla da kada se vratim, za mene ima iznenađenje. Nisam mogao da dočekam da dođem kući. Nakratko sam zaboravio na iznenađenje dok smo se igrali loptom u dvorištu, ali onda sam ponovo počeo o tome da razmišljam za vreme časova. Nisam uspevao da slušam učiteljicu. U tihoj učionici šarao sam pogledom preko vrata, klupa i prozora, pitajući se kakvu ću igračku dobiti. Hoće li to biti gusarski brod ili novi Lego? Hoće li biti trkački auto? O, jedva sam čekao da dođem kući. Na putu do kuće mama je bila tajanstvena. Zapitkivao sam je i zapitkivao, ali nisam uspevao da pogodim. Jedino što mi je rekla, bilo je da je to nešto sasvim novo i drugačije. Sasvim novo i drugačije. Uši su počele da mi gore od uzbuđenja. Čim smo ušli u kuću, potrčao sam u svoju sobu. Tamo nije bilo ničega. Krevet i sto bili su prazni. E, otišao sam u kuhinju. I tamo nije bilo ničega. Tamo nije bilo ničeg slatkog. Otrčao sam u dnevnu sobu. Televizor je bio ugašen. A šta li je onda, pitao sam se. Pogledaj bolje, rekla je mama, u tvojoj sobi je. Gledao sam i gledao. U početku uzbuđeno, onda zbunjeno, nakon toga pomalo razočarano. Tražio sam ispred kreveta. Virnuo sam i pod pokrivač. Otvorio sam vrata ormara, ničeg nije bilo. U kutiji za igračke sve je bilo po starom. Na kraju sam se predao i seo na krevet. Ništa ne razumem, rekao sam na posledku kad je mama ušla. Mama je bez reči otišla do prozora i prinela staru saksiju u krevetu. Video sam je već, bila je u sobi, ali delovala je staro i prašnjavo. Mama mora da se šalila, kako bi stara saksija mogla biti iznenađenje. Rekla si nešto sasvim novo i drugačije, podsjetio sam je, još uvek dureći se i ne podužići pogled. Upravo tako, rekla je mama. U ovoj saksiji postoji jedno seme. Seme, ponovio sam, šta je to? Seme je nešto iz čega počinje život. Život, rekao sam pomalo zbunjeno. Kao moj život i tvoj život? Da, baš tako, samo ovo seme je drugačije. Iz njega će niknuti biljka. Biljka, nikada ranije nisam razmišljao o tome. Biljke su bile ukrasi pored kojih sam ja prolazio. Znao sam da ih mama ponekad zaliva i da ne bi trebalo da ih pogodim loptom kada u stanu igram fudbal. Da, biljka je živo biće kao ti i ja. Podigao sam pogled i uzeo saksiju iz mamine ruke. Sem zemlje, nisam video ništa posebno. Ali gde je seme, pitao sam mamu. Seme je duboko u zemlji, zato ga ne vidiš, rekla je ona. Ustao sam i otrčao u dnevnu sobu. Sve biljke oko mene imale su velike listove i stabljike. Neki su imali cvetove. Zašto se moja biljka ne vidi, pitao sam. Mama je shvatila šta me zbunjuje. Ti za sada imaš samo seme, rekla je. Ako je budeš voleo i čuvao, tvoja biljka će porasti. Znači li to da se moja biljka još nije rodila, upitao sam.
Tako nekako, odgovorila je mama. Mama, a šta ja trebam da uradim da bih joj pomogao da poraste? Želim da bude visoka, da ima velike cvetove i zeleno lišće. Za početak moraš biti strpljiv, odgovorila je mama. Jel se sećaš koliko je tebi vremena trebalo da porasteš? Klimnuo sam glavom. Znači, neće porasti za nedelju dana, uzdahnuo sam, a za dve, možda za nekoliko meseci ili godinu dana. Bitno je da je ne požuruješ, rekla je mama. Svaka biljka zna koliko je vremena potrebno. Ti samo budi dobar i brini se o njoj. Zaliva je, pozdravi je pred spavanjem. Možeš ponekad da joj pustiš neku pesmu? To me je oduševilo. A mogu li da joj sviram? Naravno, odgovorila je mama. E, mama, kakva je moja biljka? Upitao sam uzbuđeno. Jel velika ili mala? Jel ima puno listića, raznobojne cvetove? E, to ti treba da otkriješ, odgovorila je mama. Ali zapamti, svaka biljka je jedinstvena, što znači da ne postoje dve iste, rekla mi je mama. Kao što su i sva deca u školi različita, tako? Upitah. Baš tako, odgovorila je mama. Svako dete u školi ima svoje ime i moje biljci treba jedno. Dosetio sam se. Znam, zvaću je Mila. Ushićeno sam saopštio mami. Mama, treba da joj napišemo ime, rekao sam. Onda ću ga obojiti i zalepit ćemo ga na saksiju. Otrčao sam u sobu po flomastere. To je jedno, da. Ja verujem da smo vam dočarali sve ovo o čemu je Aleksandra i ja, kako smo mi doživeli, o čemu smo pričali. Verujem da smo vam dočarali, nećemo naravno tumačiti ovu priču, ali možete vi da kažete neke svoje impresije i utiske i da potvrdite da li je to tako kako smo i mi doživeli knjigu, da li vi imate nešto da... Nemam ja ćeš da... Šta ću ja? Izvolite. Ili nešto da pitate ili da zaključite, da kažete. Izvolite. Mi trenutno radimo u projekat Sen. Sjaj. Neverovatno. Evo sad bi razgovaramo. Mi smo trenutno u tom projektu, mi smo zasadili seme, mi smo obično napisali tako imena, obično na prozor i sad čekamo da porastu. Sad sad pitaju kako će iz tog nekog semena da bude ta neka biljka. Jedan dečak je danas rekao, Ivo, meni je već krenula da živi biljka. Već se kažu po mene. Tako da ceo dan posmatraju, gledaju. To je neverovatno. Idealna priča za naš projekat. Da, umesto, to je ono što sam na početku rekla. Kada se pojavi kompatibilna tema u školi, u nastavnom programu, znači postoji veliki broj priča koje daju u vrtiću, koje se mogu primeniti, poslužiti kao ilustracija za nastavu. Deci to bude jako zanimljivo zato što se napravi iskorak od neke standardne nastave. Bilo šta novo da im se uvede, njima je to zanimljivo i samim tim, to je ono što se u književnosti zove teorija ostranjenija ili oneobičavanja. Mi svaki dan poslove obavljamo rutinski, mnogi poslove, i naša moć zapažanja u tom trenutku je na jako niskom nivou. Zaboravimo da li smo uključili, isključili peglu, šporet i ostalo. Međutim, čim nešto promenimo u toj rutini, prekinemo rutinu, kada odemo u nepoznat grad, na primjer, mi tamo ništa ne znamo, nama je pažnja na povišenom nivou. E, upravo to treba raditi i sa decom. Stalno im varirati, menjati, i onda im pažnja bude zapravo na povišenom nivou i mnogo su bolji efekti i rezultati. Sada, pitanja. Da. A baš divno da se to nekako podudarilo sa vašim projektom. Ima puno podudaranja večeras, što je, mislim, baš dobro. I srećom se, meni ta priča najviše svidela, pa ste vi sad videli da je ovo je o semenu. Baš mi je drago da ste se pronašli. Izvolite. Ja sam pročitao negde da se učenje kroz igru 20 puta brže sinapse formiraju u dečijim glavama. Evo ja kao psiholog, preuzet ću svoj drugi lik. Dobro. Pa, deca primarno uče kroz igru. Dakle, deca ni ne znaju šta je učenje. Ne znam kako da kažem, ako taj proces, što taj proces duže ostaje igra za njih, to su oni na većem dobitku.
Tako da prvi kontakt, prvi način na koji dete uči je igra. Sad koliko brzo se formiraju sinapse, ne znam, sinapse se užasno brzo formiraju generalno u tom uzrastu. I sad je jako, i to je nekako teško videti šta je igra, šta nije igra. Mislim, kako koncipiramo, i kviz je neka vrsta igre, zavisi kako ga postavljamo. Ali igra je prvi način kako dete dolazi u kontakt sa svetom i kako dete spoznaje svet. I dokle god možemo kroz igru to da mu pružimo, mi zapravo ga usmeravamo i oblikujemo, a da ono u tome uživa. I to je ovo čemu pričala Aleksandra i to je ono što je strašno, strašno bitno, jer onog trenutka kada nestane te, što mi zovemo intrinzička motivacija, znači motivacija koja dolazi od samog deteta iznutra, tog trenutka smo u problemu. Može jedno pitanje, da li smo se možda mi toliko vezali za knjigu, ne samo ja, nego svi odrasli koji su bili u kontaktu s njom, zato što u nama čuči neko dete koje mi negujemo i ne damo mu da iskoči iz nas, da možda u stvari poradimo na sebi da poklonimo nešto tom detetu, pa smo tako se zalepili, da kažem, na tu tematiku. Da li je možda to sada kad si rekla za tu igru i osvešćivanje deteta da, u sebi? Možda je ono krivo. Čovjek je u osnovi homo ludens, bit će igre, da. Pa, to definitivno u meni čuči. Ja ne znam sad kako drugi ljudi, ali ja ne dajem konačne odgovore i mislim da je to jedno od dobrih strana ove knjige, što ona ostavlja još mnogo, mnogo pitanja. Znači, neke odgovore daje, ali mnogo više pitanja otvara. I uopšte mogućnost da o tome pišem sa tolikim žarom je zato što sam i sama fascinirana. Znači, sve te tajne univerzume ja i dalje ne razumem. Dakle, u ovim godinama ja ih i dalje ne razumem, ali ta fascinacija je ono što želim da ostane i ono što vidim kod svojih bratanica, ono što vidim kod neke dece s kojim radim i ono što pokreće ljude da idu dalje, da saznaju više. Tako da je to bitno nekako. Možda je to što ti kažeš, to naše dete je najbitnije da ono ostane. Izvolite. Evo ja da pitam onda Marija još za kraj recimo, da nam ti kažeš koja ti je omiljena priča. Ili recimo, koja ti je prva priča bljesnula onako kada si imala taj, recimo, aha, doživljaj kao, e, o tome ću prvo da pišem. Ili recimo da nam možda malo neki kontekst ilustruješ, kako je zapravo, ako možeš. Kontekst je taj što, dakle, pišem o temama koje su meni dan danas fascinantne i na koje nemam sve odgovore i na kojima sam suočena u razgovoru s decom s kojim radim. To je kontekst. Omiljena priča. Omiljena priča mi je možda Vremeplov, ali je to vrlo subjektivno zato što je to nekako priča o mom poslu. Ali bih možda mogla da pročitam pesmicu koja je umjesto biografije stavljena i da na taj nekako način sumiram sveč. Svoje dve profesije. Na taj nekako način probam da objedinim pisanje i psihologiju. Pesmica se zove Umjesto biografije, jel? I tako se i nalazi na kraju knjige. Kaže o sebi nešto, a da to bude vešto. Biografija u stihu, to krši svaku logiku. Završih škole neke, u Francuskoj daleke, kako bih mogla da znam šta deci treba da dam. Saznanje, avanture i emotivno dečije bure, ja želim da shvatim, pa decu slušam i pratim. Razvoj nije lak i treba biti jak, sazrevanje sa sobom nosi, promene u duši, telu i kosi. Zato sa decom pričam ja, to nek svako zna. Sa željom da vam moje priče budu bitne, a ne mali i sitne, vama decu pišem da i vas inspirišem. I mislim da je to nekako jako bitno, da deca ostanu inspirisana ovim što pričinjaju. Samo da kažem još jednu rečenicu, a to je poezija s kojom smo počeli. Maša, bez ikakvog dogovora, krajem završava, a ja imam jedno iznenađenje, mene je moja prijateljica inspirisala, pa sam napisala jednu strofu o njoj. Nije ovo namešteno, nekako nam se sve danas poklapa. Nećeš završiti ti pesmom, nego ja. Naša draga Maša, radosti puna čaša, osmehom svojim uvek pleni, što je upoznah blago meni. Vrlina joj je drugo ime, sa njom nikad nema zime. Oko nje pčelice u rojevima lete, ona je naše večito dete. Sličnost nije slučajna sa ovo pčelice. Pa sjajno. Hvala. Hvala vam najljepše.
najlepše. Knjigu možete pogledati i kupiti za sebe, za svoju decu. Hvala vam. Evo, samo da najavim, znači, prvi naredni program je da nam dolazi Irmoso, 14. novembra, otac Miloš na tvoj rođendan, evo kad imamo poklon za tvoj rođendan, otac Miloš Vesin, sveštenik iz Libertvila, profesor iz Libertvila, doktor kliničke psihologije, će biti prvi put u Čačku, sjajna je tema, čovjek između ljubavi i straha. Tako nekako, čovjek je ljubav i strah. Tako da se družimo. Hvala vam puno.